Kako misliš da sam bila sasvim toliko puno? A ne, gledaj, s poljucom malo, nešto se gaš. Ne, nego... Znači? Ne kuže oni. Ne. Žabe. Ne kužimo, mi smo glupi. Nisu školovali. Nisu školovali. Od vremena pa do sada. Ako imate fakultet, možemo se družiti i to državni. Ne znam šta da kažem, ja mislim da nikad ne bi bio s osobu koja je imala više partnera. Da. Ne, ali mislila se na poljubac, znaš? Mislim da ste vi to malo pogrešno shvatili. E pa pravi poljubac je onako što se pamti poljubac, evo te kako ne. Da kažem.